Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas prolazimo pored Ada Mola. Odnosno, upravo smo ga prošli. Tu se formira kod ovog semafora standardna gužva. Zato što... Pričao sam već o tome, ova pasarela izgleda ne radi. Ili, ne znam. Jer suštinski, kad bi proradila pasarela, ovaj semafor bi trebalo da bude stop otvoren za ove vozila, ali to nije slučaj. No dobro. It is what it is. No je čudno vreme u Beogradu, temperatura i dalje dosta visoka, 18,5. Nekako je, nije baš toliko prijatno za jaknu koja nije zimska, ide tako kažem, a ja sam takvu obuku, sve ja ono sam optimista u fazonu. Naravno što ovde nadi, ide malo i pirka vetar, i ne bude baš toliko prijatno. Zašto se sad ovde formirala gužba? Ajmo da baja žutom trakom, bez problema, punom. U punoj brzini, maltene. A ovde se nešto desi, očigledno čim skreću. Evo, taksista skreće. Dole, gužva je skroz do dole. A zašto? Moguće da ćemo uskoro saznati. Problem je što ovde baš i nema nekog alternativnog puta. Teoretski postoji mogućnost da se skrene tamo u Rusku ulicu. Možda uključim mape da vidim da li je negde ranije, možda da nema. Ne postoji ta opcija. Sam nisam ispratio ovo posljednje događanje vezano za sajam. Hoće li ostati, hoće li otići? Šinama, verovatno. Ali dobro, kreće se. Pa, subota popodne. Ne vidim neki preteran razlog zašto bi se formirala gužva, ali se formirala. Sad bi delo malo, to delo je prohodnije.
U svakom slučaju, makar subotom popodne bi čovjek očekivao da saobraćaj teče onako malo, što bi Englezi rekli smoothly, ali to nije slučaj. Postoji rush hour koji se dešava i subotu popodne. Za ne verovati, ali... potpuno neobjašnjivog razloga, verovatno. Dobro, kako je delovalo do ovog dela, se je uspelo stići. I još jedno, jedan do dva semafora ovde, na skretanju.
Dobro, još i nekako. Ali ono što sam počeo da pričam, čudno nekako deluje grad, ovaj sumrak isto nekako deluje vrlo čudno. Ono kao da, pa što nije, da, nije ni čudno, mislim čudno je, ali ovaj, pretoplo je za ovo doba, evo sad mi piše 19 ovde. Dobro, tamo na Adi je bilo malo, uvek je malo, što se kaže, niža temperatura. Kao da je neki ono elektricitet u vazduhu, takav neki osjećaj imam. U svakom slučaju, na, kako bi se prosto rečeno, abnormalno malo deluje. Čak delimično onako malo i sablasno, rekao bih. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad. Veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovno.